Dobar dan, gledate Oko, ja sam Dragana Ipinić. Poslanici su položili zakletvu i time je konstituisan novi saziv Skupštine Srbije. A istovremeno to znači da od danas teče rok od 90 dana za formiranje vlade. Kada bi to moglo da bude? Kakve se debate u Narodnoj skupštini mogu očekivati? Ima li tema o kojima poslanici različitih opcija mogu da postignu saglasje? Da li bi možda ta tema mogla da bude Kosovo i Metohija? Ovim pitanjima na koje odgovaraju naši gosti Mirjana Čekerevac, novinarka Lista Politika i dugogodišnji skupštinski izveštač. Dobar dan, dobrodošli. I Vladimir Pejić, direktor agencije Faktor Plus. Dakle, ovim vestima dodajemo i drugu vest dana, ili možda čak možemo reći prvu vest dana, a to je da je Priština do 1. septembra odložila primenu odluke o ličnim dokumentima. Zato najpre uključujemo našeg izveštača Andriju Igića, koji se javlja iz Gornjeg Jarinja. Andrija, ti si u Gornjem Jarinju, praktično od juče pratiš situaciju. Mi znamo da su bile tu barikade i da je najavljeno da će se ukloniti posle ove odluke Prištine. Da li se saobraćaj normalizovao? Ako dobro vidim, čini se da jeste. Barikade su uklonjene u potpunosti, odnosno sa putova su uklonjeni svi kamioni natovareni peskom, ali još nema uspostavljanja saobraćanja i kretanja na administrativnim punktovima Jarinje i Brnjak, kao što možete da vidite ovde iza mene. To znači da nema ni sprovođenja nove odluke vlade u Prištini o prolongiranju mera na mesec dana, o nevažanju srpskih ličnih karti i preregistraciji vozila sa srpskih na takozvane RKS tablice. Premijer u Prištini Albin Kurti rekao je danas da će odluka o reciprocitetu za srpska dokumenta biti odložena do 1. septembra, čim se uklone sve barikade. Šta kriterijum uklanjanja barikada tačno znači, Kurti nije kazao, iako barikada na putevima više definitivno nema. U Kurtijevim objašnjenjima situacije u posljednje 24 sata, inače, međutim, ima određenih odstupanja, jer je juče govorio da neće biti destabilizacije na severu, da bi zbog protesta ljudi sinoć odložio primenu vladinih mera o srpskim ličnim kartama i registarskim automobilskim oznakama, a danas je odgovornost za nastalu situaciju prebacio na, kako je kazao, nelegalne strukture Srbije, koje su po njemu postale agresivne kriminalne grupe. Nekoliko sati je već sve spremno, dakle, za uspostavljanje saobraćaja na punktovima na severu Kosova i Metohije, ali se očito čeka na neku političku odluku. Saobraćaj glavnim magistralnim pravcima na severu odvija se tokom dana nesmetano, posle uklanjanja barikada, ali se vozila na punktovima zaustavljaju. Više je desetina vozila i kamiona koji čekaju da pređu ovde konkretno na punktu Jarinje. Uklanjanju barikada prethodilo je razilaženje ljudi na magistralnim pravcima, a pre podne je prostor severa Kosova i Metohije nadletao helikopter Kvora. Iz komande Kvora su saopštili da sa lokalnim međunarodnim bezbednostnim organizacijama pažljivo prate situaciju na severu Kosova i da u okviru svog mandata ostaju snažno posvećeni bezbednosti, spremni da usvoje neophodne mere da Kosovo bude bezbedno. Dok se na Jarinju i Brnjaku čeka na deblokadu saobraćaja, na ostalim punktovima policija od ponoći izdaje potvrde koje zamenjuju srpsku ličnu kartu. Od ponoći je izdato, kako kažu u Prištini, više od 1500 potvrda. Ministar unutrašnjih poslova u Prištini, Đelijel Svećlja, rekao je na konferenciji za medije da je juče 11 građana povređeno od strane, kako je kazao, ilegalnih naoružanih struktura, te da je policija pokrenula i istragu. Dragana. Andrija, hvala najljepše na ovom izveštaju. Kolega Andrija Igić javio se sa Gornjeg Jarinja. Čućemo ga i večeras u Dnevniku, a naravno i nešto kasnije u 21. Specijalna emisija Oko posvećena situaciji na Kosovu i Metohiji. Da se mi sad vratimo Skupštini Srbije. Kosovo i Metohija nisu danas na dnevnom redu ove sednice, ali Miro, bili su tema, pretpostavljam, svi ovi događaji i u holu, bar u holu Skupštine među poslanicima, je li tako? Pa bili su, to je bila prilika da poslanici najave šta će tražiti, pa su rekli da će tražiti da se raspravlja o ovom pitanju. Većina njih je imala neke ideje, mislim, kao što je da se odustane od Briselskog sporazuma, da se poništiti dogovori, da se prebaci rasprava iz Brisela u Njujork. Sad, ja verujem da će to biti i naprednjaci su raspoloženi za to da se raspravlja o toj situaciji i o tome šta može biti rešenje, a da li će biti nekog dogovora, ne verujem.
Da, to su u principu nekako i one poruke koje smo danas čuli u Skupštini, u Skupštinskom holu od poslanika su neki njihovi stavovi koji smo čuli praktično i tokom kampanje predizborne, kad govorimo o ovima koji nisu bili u proteklom sazivu parlamenta. Gospodine Peću, šta vi očekujete? Koliko će Kosovo i Metohija i sva ova dešavanja uticati i na rad parlamenta i na teme koje se nameću, pa i na rad buduće vlade? Je li to tema broj jedan? Pa, Kosovo u datom trenutku bude tema broj jedan, pa onda neko vreme padne na neku peto, šestu mesto na lestvici prioriteta. To zavisi od onoga što se na Kosovu dešava. U ovom trenutku poklopilo se da konstituisanje Skupštine i ovi neželjeni događaji u Kosovskoj Mitrovici na severu su nekako došli u isto vreme i samim tim su u žiži jedan i drugi događaj. Ja lično mislim da Kosovo već decenijama kod nas, odnosno Kosovo i Metohija, jeste tema, među temom, top tri tema, ajde tako da kažem, i verovatno će u zavisnosti od razvoja događaja biti u određenom trenutku ili na prvom mestu ili možda negde niže. Mislim da se vrlo često i zloupotrebljava ta tema. Ne mislim da to neko radi namerno, ali jednostavno u datom trenutku kada treba kritikovati vlast ili vlast druge strane, kada možda neke druge stvari treba zamaskirati, da tako kažem, da je Kosovo zgodna tema, ali osim nekih floskula i beskonačnih rasprava, malo smo imali prilike da čujemo da neko daje konkretne predloge ili ideje. Takođe, ovo što smo čuli da se u Skupštini spominju različiti predloze u smislu premeštanja mesta razgovora iz Brisela u Njujork ili neke slični predlozi, moramo da znamo da ne zavisi isključivo od nas. Mi to kao država možemo da zahtevamo, ali tu je i albanska strana, tu je međunarodna zajednica, tako da vidjet ćemo u kom pravcu će to ići. Vidjet ćemo, svakako ćemo o tome još, ali da se mi vratimo ovoj, bar što nam je u najavi emisiji bilo najavljeno kao prva tema. Dakle, danas je konstituisan novi saziv Skupštine Srbije. To je već prosto sve nekako deo protokola, predsedava najstariji poslanik sednici, pomažu mu oni najmlađi. Vi ste dugogodišnji skupštinski izveštač i ja sam se setila pre neki dan kad nam je za emisiju Oko govorio, pa dosadašnji predsednik Skupštine Dačić, on je rekao, obeležio je 30 godina u Skupštini i dobio je jubilarnu nagradu. Ja mislim da vi imate više staža skupštinskog od njega, je li tako? Ja imam 31 i po godinu. Opa, vi imate više, onda pogotovo iz tog ugla kad posmatramo i vama je ovo 13. saziv. Ovo je 13. saziv, da. Praktično pratite sve od uvođenja više stranačija. Koliko je ova sednica danas izgledala kao i sve ranije konstitutivne sednice? Pa imali smo različite konstitutivne sednice, ali u zavisnosti od toga kad se šta događa. Ali na verifikaciji mandata, to je tehnička stvar, ništa pretencijozno, ništa komplikovano. Znači, to ne treba, to da traje jedno dva minuta. Ali mislim, mi sve pretvorimo u nešto što nije i meni ne liči. Nisam videla, kao što sam danas videla, da je neki predsedavajući održao em politički govor, em tako oštar govor kao Vladeta Janković. Onda su naravno naprednjaci u holu odgovorili, jer nisu imali priliku, ne mogu da odgovore. Tako da, mislim, to je za mene bilo ružno i loš početak. A da li sad sutra treba da se nastavi sednica? Sad sledeće tačke na dnevnom redu su izbor predsednika Skupštine, predložen je Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke i treba da se potom izaberu potpredsednici. E sad samo da pojasnimo našim gledalcima. Ranije to je bio više nekako predstavljalo dobru praksu da se ranije, pre nego što počne konstitutivna sednica, svi dogovore ko koga predlaže i svi za sve glasaju kad govorimo o potpredsednicima. Je li tako? Uvek je bila praksa da se za sve ove godine, od kad je uveden obnovljeno više stranačje. Uvek je bila praksa da se dogovore svi i onda svi za sve glasaju. Svi potpišu kandidaturu, dogovore se koliko će prvo biti potpredsednika, onda se dogovore da svi potpišu kandidature, svi glasaju i to uvek prođe bez ikakvih problema. Jednom je bio problem kad je bio Saša Radulović. 2016. kad je bilo dosta pilo. Zašto je on smatrao da njemu pripada to mesto, ali oni su imali 16 poslaničkih mandata i Demokratska stranka imala 16 poslaničkih mandata. A između sebe nisu mogli da se dogovore ko će da dobije to potpredsedničko mesto. I onda je vlast odlučila da i jednima i drugima, da ne bi bilo svađa i ostalo. A onda je Saša Radulović rekao, e pa neću ja da glasam za druge. Mislim, što je, kako bih vam rekla, potpuno neshvatljivo. Ali sad smo imali pripreme ove godine,
tri dana su trajale pripreme i bila je donekle slična situacija u smislu da ovi kandidati za potpredsednike iz redova opozicije izašlo se sa jednim, da tako kažem, predlogom više. Prvobitni plan je bilo da ih bude pet, pa da budu dva iz opozicije, tri iz vlasti, pa ih je sad sedam. To je maksimalni broj i bit će tri potpredsednika Skupštine iz redova opozicije. Da li vam je sad to, ko je tu u stvari načinio kompromis, ustupak, učinio nekom? Kako vam to izgleda? U ovoj situaciji opet vlast učinila ustupak. Znači, ja sam pogledala reakcije kad je rečeno da potpredsednička mesta pripadaju Draganu Đilasu, odnosno njegovoj toj koaliciji i koaliciji koju predvodi Miloš Jovanović. I njima ta mesta pripadaju. I da kažemo našim gledalcima, znači gospodin Delić sa liste NADA i gospodin Borko Stefanović sa liste Ujedinjeni. Jeste. I oni su ljudi to rekli. Zašto? To zaista odmah je bila reakcija iz Demokratske stranke kako to ne piše u poslovniku, nego piše u poslovniku da treba 30 poslanika. To je tačno. Ali upravo zbog toga da ne bi bilo nikakvih, to je nepisano pravilo koje se uvek poštovalo. Jer kako ćete odrediti ko će baš iz opozicije da dobije? Onda se određuje tako da poslanički klub koji ima najviše poslanika dobije potpredsedničko mesto i još jedan iz opozicije. E sad je jedan deo opozicije odlučio da će oni da kandiduju svog potpredsednika i kaže mi imamo 35 potpisa. Ali nije suština u tome. Znači, prosto postoji neki dogovor. Vi imate 35 poslanika da nekog predložite. A onda treba neko da glasa za to. Treba 126. Ja mislim da je to bilo prosto neki njihov međusobni obračun. Jer otprilike je tako i rečeno da vidimo za koga će vlast da glasa. Mislim, to su, ja ne razumem. Znači, i dakle, sad biće ih sedam. Rekli smo tri iz opozicije, četiri će biti jedan iz Srpske napredne stranke, jedan iz Socijalističke partije Srbije, Saveza vojvođanskih Mađara i tako je zbog ovog povećanja i lista Muftina Manet dobila potpredsednika. Oni su bili planirali, vlast je bila planirala da i njima da to potpredsedničko mesto. Prosto, eto, da bi i manjine imale sve neku svoju zastupljenost, ali zbog toga je sad povećeno na sedam. I to je maksimalan broj? Maksimalan broj. A sad kad ovako razgovaramo o ovoj raspravi o tome ko će biti potpredsednici Skupštine, realno kakav je njihov uticaj? Zašto je to važno sad u ovoj stranačkoj kombinatorici, gospodine Pejiću? Vi se bavite tim analizama, objasnite nam u čemu je tajna potpredsedničkog mesta. Pa suštinski nema nekog značaja. Zato i ovo jeste malo apsurdno voditi se tolika borba. Pored toga pokazuje se jedna nedoslednost, jer ne tako davno smo imali bojkot rada Skupštine, a kasnije izbora, a sada za jedno potpredsjedničko mesto u Skupštini koji nema realno nekakvu snagu, uvode se žestoke borbe i to unutar opozicije. S druge strane, mislim da je to posljedica onog što se godinama radilo u jednom delu opozicije, a to je da se sve i svako optuživao da sarađuje s Vučićem i da bilo šta, bilo kakav konstruktivni razgovor je vodio ka tome da je to saradnja sa vlašću i da Vučić upravlja sa njima. Tako da smo sad došli u situaciju da na ove predložene potpredsednike... Jel vi na taj način sad čitate i ovo, da li će biti gospodin Stefanović ili gospodin Lutovac potpredsednici u vezi sa onim da li je, ne znam, lista koju Ujedinjeni za pobjedu Srbije bila na onim konsultacijama kod predsednika, odnosno ovaj deo koji nije. Implicira se da je to rezultat tih razgovora, s tim što moram da kažem da se negdje koristi sve ono što kažem što se godinama nakupilo i da li je istina ili nije, ali zgodna je prilika da se neko optuži da se razgovara sa vlašću. I sad to se nekima vraća i kao bumerang, jer upravo oni koji su bili možda i najglasniji u tim optužbama sada su u situaciji da njih neko za to optuže. Svakako mislim da nije dobro za opoziciju da između sebe vodi jednu, po mom mišljenju, besmislenu borbu. Ne podcenjujem ni Skupštinu kao instituciju, niti mesto predsednika, niti mesto potpredsednika, ali mislim da nema neku realnu snagu i da se opozicija već sada u startu troši na neke stvari koje ne bi trebalo da im budu prioritet. A, kažem, koriste neko oružje koje su jedni protiv drugih ili protiv treće strane koristili u nekom prethodnom periodu i pokazuje se koliko je taj jedan destruktivni način borbe, po mom mišljenju, nekoristan ili, da kažem, i štetan. Moram sad još vas da pitam, kad smo kod ovog glasanja, rekli smo to se očekuje sad u nastavku, da li bi možda baš to, ako sad svi budu glasali za sve, kao ranije, da li će to sad biti neki znak da je uspostavljeno razumevanje, da bi mogla ova Skupština da nastavi da radi u nekom duhu
tolerancije, koliko je to moguće, imajući u vidu različitost političkih opcija. Ja ne verujem. Pravo da vam kažem, mislim, sudeći po ovom govoru koji je danas Vladeta Bjanković održao, mislim, to se ne radi. To prosto, mislim, postoji neka procedura, ta procedura se poštuje. I ne govori se tako, mislim, ne upotrebljavate, ne zloupotrebljavate, jer to jeste bila zloupotreba tog predsedavanja. Ali vi mislite da će sad, na primjer, kad bude rasprava o izboru predsednika Skupštine, pošto imaju pravo tu poslanici da govore, da će sad na neki način da se reaguje na to i da bi moglo da Skupština izgleda drugačije od onog što smo navikli da bude protokol? Naravno, mislim, sasvim sigurno će reagovati. To smo čuli i u holu, jer danas nije bilo moguće reagovati. Da, zato što je potvrda mandata i zakletva. Takav je protokol. Znači, a već je Milenko Jovanov najavio u holu da će oni da reklamiraju povredu poslanika zato što je Janković postupio van toga. Mislim, ako vidite takav aplauz svemu onome što je Janković rekao s jedne strane i svo to negodovanje sa druge strane, onda je jasno da će ta rasprava o predsedniku biti jedan politički obračun. Mislim, gde će Orlić biti jedan povod. Tako da ja uopšte ne očekujem neku, ne znam, demokratsku raspravu. Za demokratsku raspravu je potrebno da dvoje i da svi imaju volju. A meni ne liči da baš svi imaju volju. To sad nekako... Više mi liči onako da niko nema volja za to. Ajde da krenemo sad malo i od nekim drugim temama u vezi sa Skupštinom. Rekla sam već, posle formiranja Skupštinskog saziva sledi izbor vlade. Mi smo već nekako čuli da govori se sad o tome ko će činiti vladu. I kad su bile one konsultacije kod predsednika Republike, čuli smo pa evo i od predstavnika SNS koji imaju, ta lista je osvojila 120 poslaničkih mandata. Kako je tad rekao gospodin Vučević, računaju na većinu od 130 do 160. Šta se to znači? 130 je sa manjinama, a 160 ako su i socijalisti tu. I ako su i socijalisti, da. Hoće li biti u toj većini? Šta vi mislite? Pa oni su za sad parlamentarna većina. Mislim, tako su se dogovorili da podrže Orlića za predsednika. Ja verujem da će da budu i deo izvršne vlasti socijalisti, jer nije zgodno imati 130 poslanika. Ko je imao priliku da gleda sazive gde je bila takva većina? To je strašno teško. Posebno ako imate toliko stranaka na Vučićevoj listi, imate 9 stranaka. I one do sad nisu bile u prilici, i ranije ih je bilo, ali je Vučić imao 126 svojih poslanika iz SNS-a. I sad ima druga situacija kad vi imate 126 svojih poslanika. I oni pomogu da podižu sobstvenu cenu. Znači, a ovako, kad vi imate 98 svojih poslanika, a imate ove druge, onda svako tu može da traži svašta nešto za sebe. Ali kad imate još 160, onda niste baš u prilici. A onda kaže, šta me briga, ovaj drugi će da glase ako ti nećeš i molim lepo. Nije dobro. Vi mislite da je lagodnije da nova vlada ima veću većinu, da tako kažem, u Skupštini, odnosno da se nastavi ta saradnja naprednjaka i socijalista i vlasti? Pa ja gotovo da ne sumnjam u takav scenariju. U krajnjoj liniji oni su već to i pokazali i na delu, a za koji dan ćemo videti i kroz glasanje. To je jedan racionalan pristup i potpuno se slažem, ali mislim da to nije jedini razlog. Naprednjaci su socijaliste birali za partnere i u onim trenucima kada im nije bilo potrebno, pa su bili članovi vladajuće koalicije, tako da ne samo da ih očekujem, nego sam i siguran da će biti i u narednoj vladi, kao što rekao ste, izvršnoj vlasti. Socijalisti nisu pokazali neku preteranu ambiciju u proteklom periodu da imaju daleko značajniju ulogu nego što su imali, verovatno u nekoj meri da, ali ne vidim da su alavi u tim svojim zahtevima, makar tako ne izgleda u ovom trenutku. Tako da mislim da tu neće biti problema oko dogovora. Samim tim pada i mogućnost, ajde da kažemo, ucene ovih manjih stranaka, što je teoretski moguće, tako da ti obrisi vladajuće koalicije se naziru. Da, tu su liste nacionalnih manjina, to bih volao da prokomentarišemo. Savez vojvođanskih Mađara je tradicionalni partner, da tako kažem, i oni su učestvovali u izvršnoj vlasti na nivou državnih sekretara i rekli su tako će i da nastave. Ali sad imamo listu Muftin Ramanet. Gospodin Zukorlić mlađi je rekao da sad oni su ranije davali podršku u prethodnom sazivu, ali nisu učestvovali u izvršnoj vlasti. Ali sad su rekli da bi želeli, je li tako? Da, imaju ambiciju. Vidite ih u... Pa ja ih očekujem, da li sad kroz neko ministarsko mesto ili mesto državnih sekretara, ali sasvim izvesno da će i oni učestvovati i stranka Hrvata
u Srbiji. E, to je pitanje, da. Gospodin Žigmanov na listi Vojvođani, je li tako? Što ja mislim da je dobro, iskreno, da budem i... Mislite da može da doprinese to i boljim odnosima u regionu, iz zvanični Beograd i Zagreb, da se na neki način popravi? Naravno, to je jedan prvo dobar signal od strane naše države, odnosno vlasti, a s druge strane dobar i povratni signal od strane manjina i mislim da njihovo učešće i participiranje u vlasti doprinosi pre svega stabilnosti u Srbiji, a na neki način i poboljšanju odnosa u regionu. Jer sada govorimo o nekoj idealnoj situaciji u odnosima u regionu, nije baš trenutak, ali može samo pozitivno da reaguje, odnosno da se odrazi. Moram da kažem da je meni tu jedina dilema da se vratim nevezano za manjine, što je, očekujem i što će vjerojatno i biti, što je dobro, a to je da vidimo da li će neki pojedinci ili stranke koje su ušle u ovu trku kao opozicija, da li će biti u vladi, odnosno da li će, kao što je svojevremeno Aleksandar Šapić, participirati u vlasti ako su u trku ušli kao opozicija. Miro, šta se priča po skupštinskim kuloarima? Imate li vi odgovor na ovo pitanje? Za sad su svi ljuto opozicije, a u ovom trenutku. Ali to je samo danas, to je prvi dan. Da sačekamo malo pa da vidimo. Ali bi se složila sa tim da je jako dobro što su manjine uključene. Muftina Amanet lista je imala i dok je bio Muamer Zukorlić, mislim da su imali par državnih sekretara, ali dobro je u svakom slučaju i dobro je za Žigmanova. Pre svega zbog nas, za unutrašnjost u zemlji, da mi se lepo slažemo manje više za region, ali dobro je za nas sve u Srbiji da što više njih bude uključeno. A kažu dobro i za parlament kad je što šarolikijeg sastava kao što je sad, bolje će biti predstavljene najrazličitije ideje i politički stavovi. A sad kad govorimo o ovakvoj većini, može li to se odrazi na možda neku konstruktivniju raspravu ili ne? To nema veze. Ja ne verujem. Mislim, većinu poslanika iz opozicije i iz vlasti znam. I to što znam mi ne garantuje. Sem ako se preko noći nisu ovako promenili, mislim, i rešili da će da budu sušte demokrate, meni ne liči. A ima li neka tema? Evo, ja sam u najavi pomenula Kosovo i Metohiju, pogotovo jer je aktuelno, naročito od juče, ta tema. Ali da li ima, ranije smo imali tih situacija kad je, ne znam, usvajan Ustav 2006. kad se raspravljalo, kad su bili oni izveštaji o Kosovo i Metohiji, o pregovorima, pa je nekako uspevao da bude ostvaren neki širi konsenzus u Skupštini, sećate se i vi toga. Da li može sad neka tema, da li vidite vi neku temu o kojoj, a ne moraju svih 250, ali bar više od 200 poslanika, bar više od onih koji čine većinu, da imaju zajednički stav? Ja ne vidim baš neku temu da neka ogromna većina bude za nešto. Moguće je, na primjer, da oko Kosova i Metohije bude neke saglasnosti poslanika vlasti i jednog dela opozicije. I to, na primjer, Dveri, Nada... Takozvani desni nacionalni blok koji je ranije... Zavetnici, dakle, moguće je. I oko uvođenja sankcija Rusiji, ja mislim da bi oni tu mogli da se saglase. Ovaj ostali deo sasvim sigurno ne bi se saglasio. A drugo ne postoji. Baš nijedna. Znate zašto vas sad i ovo pitam? Evo, recimo, kad se pokrenula ta polemika dok su bile konsultacije, pa ja mislim da je baš gospodin Đilas kao predsjednik stranke Slobode i pravde rekao da njegovi poslanici i lista koju predstavljaju neće biti opozicija državi, ali će biti opozicija vlasti. Sad parafrazirala sam. Pa sad, u kojoj vi, zato sam htjela kažem, u kojoj situaciji bismo mogli sad da vidimo tu nešto, da se oni slažu? Pa mogli bi da se slože, mi smo na evropskom putu i od toga nećemo odustati. Eto, Đilasovi i vladajuća koalicija. Inače, mislim, ja slušam od tog dela opozicije kad govori i o Kosovu i Metohiji i o sankcijama Rusiji i ne mogu da pohvatam šta je tačno njihov stav. Zato što jedan dan čujem jedno, a drugi dan čujem nešto drugačije. I zaista ne znam šta je njihov stav. Za ove ostale znam šta je stav i vidim gde bi mogli da se slože. A ovde jedino oko čega bi mogli da se slože je da, a toga ima inače iz ovog desnog dela opozicije, da mi odmah prekinemo taj evropski put i ostalo. Znači, eto, tu vidim da bi mogli da se slože taj jedan deo opozicije i ovaj, s tim što
jedan deo tog drugog dela koji je za Evropsku uniju kaže da neće da se složi ni sa čim zašto je Vučić. Eto. Ja, tako, da već... tako da ne znam. Oni sami kažu da apsolutno ništa što Vučić predlože, oni neće glasati. Dakle, Kosovo i Metohija, Evropska unija, Evropski put, Ukrajina se nametnula kao tema i u predizbornoj kampanji, nekako se poklopilo i izbijanje rata sa raspisivanjem izbora. Koliko i ova kriza u svetu nastala zbog toga, da kažem kriza, ne mislim samo na političku, mislim i na energetsku, ekonomsku i tako dalje, može da utiče i na rad parlamenta, ali na neki način šta može parlament naš u datim okolnostima da uradi, ali može da predloži nešto, da inicira neku ideju, neko rešenje? Pa prvo se vratim korak u nas, dok u tema oko koje mogu da se slože vlasti u opoziciji, ima puno tema, ali nažalost pitanje je da će se složiti. Znači, prvo imamo Kosovo i Metohiju, sinoć smo imali situaciju da bi morao makar dobar deo političke javnosti da bude saglasan i da im zauzme jedan stav, a mi sinoć nismo čuli apsolutno nikakav stav, ni za, ni protiv. Okej, nisu iz opozicije vjerojatno u dovoljnoj meri upoznati sa situacijom, ali bez obzira na to moraju da imaju neki makar načelan stav. Tako da, kažem, tema ima, ne samo Kosovo i Metohije, to je onako najjasnije da bi moglo da dođe do nekog kompromisa, međutim, nisam optimista po tom pitanju. Može da bude nešto parcijalno, kao što je bio svojevremeno briselski sporazum koji je opozicija u to vreme, pre svega ona koja je naklonjena evropskom putu, podržala, tako da i oni koji su sada govore da neće glasati ni za jedan predlog, tad su glasali. Što se tiče ovih drugih događaja koji mogu da utiču na rad parlamenta, pre mislim da će uticati na rad vlade i na celokupnu situaciju u zemlji, ne samo kod nas nego i u inostranstvu, ali nas zanima Srbija. Mislim da je Vučić celu svoju kampanju pa i neku strategiju zajedno sa svojom vladom i strankom i vladajućom koalicijom zasnivao na stabilnosti, kako mu i parola govorila, na ekonomskoj stabilnosti, na vojnoj stabilnosti, političkoj stabilnosti i svakoj drugoj. Međutim, dešavaju se takve stvari da je sve teže održati stabilnost po bilo kom pitanju. Na stranu neke kritike koje idu u pravce vlasti, koje su konstruktivne kritike i sa kojih apsolutno ima mesta, ima gomila stvari koje ne zavise od nas i mislim da u velikoj meri ćemo morati u saradnji sa partnerima iz istoka i zapada to da rešavamo. Sigurno će se odraziti u smislu nekih stavova u parlamentu. Na rad parlamenta neće, jer otprilike on će funkcionisati onako kako bi funkcionisao bez ove krize, ali će biti sasvim solidno oruđe i jednima i drugima kada budu se između sebe napadali i kritikovali da u jednom trenutku napadnu recimo vlast zašto je uvodi ili zašto ne uvodi sankcije Rusiji ili obrnuto od strane vlasti prema opoziciji zašto nema nijedan ideju, predlog ili politiku po tom pitanju itd. Nama je ostalo taman vremena da vas pitam kada očekujete vladu. Da li ćete to biti za 10 do 12 dana, kako je rekao predsjednik Vučić, kad se očekuje ime mandatara, ili evo gospodin Orlić je jutros kao kandidat za predsjednika Skupštine rekao da on misli da bi vlada mogla da bude kraj avgusta, početak septembra. A sad ako imamo na umu da je ova odluka privremenih vlasti u Prištini pomerena sa 1. avgusta na 1. septembar, koliko to može da ubrza formiranje vlade? Pa ja očekujem da će, bez obzira na ove događaje, vlada biti formirana do polovine avgusta, kao što je Vučić negde najavio. Može to da bude odstupanje od par dana, maksimalno do 7 dana. Mislite polovina avgusta? Tako da polovina avgusta je moja mišljenja. Šta vi kažete? Ja se isto slažem. Ja mislim da će biti oko polovinom avgusta, koji dan kasnije, ali ne do 1. septembra i ne znam. Vi mislite će svakako pre 1. septembra i pre eventualne neke nove odluke Prištine, odnosno biti formirana vlada? Da, verujem da će biti zaista tako kako je Vučić i rekao. Možda, kažem, ne 15. ali par. Hvala vam na ovom razgovoru i na ovim pojašnjenjima i vidjet ćemo, provjerit ćemo vrlo brzo vaše prognoze. Najljepše vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vam, poštovani gledalci. Ostanite uz RTS u dnevniku više informacije, naravno o prilikama na Kosovu i Metohiji i ponavljam još jednom, večeras u 21 oko specijal. Ostanite uz RTS.